Ana, dobro jutro tebi i dobro jutro svim našim gledalcima. Nećete zameriti za nas u mašine, malo slabije ja ovde čujem, ali svakako važno je da se radi. Mi smo trenutno na uglu ulica Ćirila i Metodija i Bogojavljanske ulice. Kao što si najavila, moj sagovornik ovog jutra, Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. I upravo pričamo o ovim radovima. Direktore, dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirot. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Ja sam pomenula, nalazimo se na uglu dve ulice, u toku su zaista veliki radovi, uređuju se ovaj prostor oko zgrada, dugo smo to najavljivali i korona je bila malo pomerila. Što se rokove, sada se radi. Pa tako je, ovo je kao što ste rekli jedan možda novi ovaj pravac razvoja našeg grada koji smo najavljivali tokom cele godine. Mi smo već izradili niz projekata za uređenje ovakvih prostora između stambenih zgrada u celom našem gradu, a ovo je prva investicija takvog tipa koja se realizuje. Dakle, uređuje se prostor između ulica Ćirila i Metodija, Milivoja Manića i Bogojavljanske. Negde oko 5000 kvadratnih metara je prostor koji se uređuje. Trenutno, kao što vidite, zemljani su radovi u toku, bit će zamenjena vodovodna mreža, bit će postavljena nova kišna kanalizacija, nova javna rasveta, bit će povećan značajno broj parking mesta, bit će oko 800 kvadrata zelenila, mada ga i sada ima dosta. Takođe, bit će novo mobilijare, mislim da ćemo dobiti zaista jednu površinu koja će biti ogledan primjer kako ćemo uređivati slične površine u našem gradu i nadalje. Koja je vrednost radova i šta je sa izvođačima? Praksa je pokazala da u poslednje vreme imamo dosta pirotskih izvođača i podizvođača. Tako je, to je praksa duži niz godina unazad i ovde, dakle, piratska firma Kubik Trans je dobila posao na javnoj nabavci, vrednost radova je 24 miliona dinara, ugovoreni rok je 90 dana, radovi su krenuli negde početkom prošle nedelje i verujem da ćemo u ugovorenom roku, dakle, pre kraja ove sezone poslove i završiti kako i to i predviđeno ugovorom. Šta je sa drugim stambenim zajednicama? U planu je bilo ranije da se u ulici Knjaza Miloša uredi taj jedan deo iza jedne zgrade, one prve do solitera, ali najpre bi trebalo da se izvade cisterne, je li tako? Tako je, to je poslednji parking prostor koji je ostao, da kažemo, neuređen. Ove godine su planirana budžetska sredstva za to, kao što ste rekli, i za vađenje cisterne, nakon toga za uređenje parking prostora. Ta investicija, odnosno javna nabavka za izbor izvođača je pri samom kraju, očekujemo da i ti poslovi krenu i završe se do kraja ove građevinske sezone. Kad smo već spomenuli to, da kažemo da će takođe biti rađena i trotoari, leva strana trotoara u ulici Predraga Boškovića sa parking prostorom ispred ovog stambenog velikog objekta. Takođe u toku su radovi u ulici Lužničkoj, to smo takođe govorili, očekujemo da vrlo brzo, možda i sledeće nedelje, bude asfaltiranje. Ove ostale poslove smo otprilike završili, što se tiče redovnih investicija i naravno selo Krupac, gde je vodovod nedavno završio sa zamenom vodovodne mreže, očekujemo i najave su da tokom sledeće nedelje naš izvođač se vrati tamo i da ove poslove koji su preostali, a radimo dakle 800 metara dužinu glavne ulice sa prevaljujućim trotoarima, dakle da i taj posao završimo do kraja građevinske sezone. Naravno, ne zaboravljamo ni program redovnog održavanja, iz koga takođe imamo dosta planova i poslova pred nama. Taj program doruše malo kasni, s obzirom, kao što ste rekli, izvođači su angažovani pre svega ovog leta na sanaciji regionalnih putnih pravaca na teritoriji celog našeg okruga, što je takođe, naravno, veoma bitna stvar za naš grad i svakako ima prioritet u odnosu na možda ove naše lokalne saobraćajnice, ali mi, naravno, gledamo naše lokalne puteve i, kažem, iz tog programa koji inače traje do juna sledeće godine, ali mi obično gledamo da što veći deo posla završimo do kraja ove, odnosno tekuće godine. Dakle, iz tog programa juče su krenuli radovi u selu Mali Jovanovac. Moja želja je bila da tamo vršimo uključenje, s obzirom smo i taj posao najavljivali dugo vremena i obećavali smo meštanima i gradskoj upravi i mi to i evo, dakle, i taj, da kažem, deo realizujemo. Radi se deo puta ka seoskom groblju. Takođe je plan da radimo i jedan krak u selu Gradište, dva kraka u selu Poljska Ražana, deo putnog pravca prema selu Rudinje, a ovde u gradu trenutno vodovod radi na zameni vodovodne mreže u ulicama Milovana Glišića i Ratarska. Dakle, čim oni završe, to će biti takođe sanirano, odnosno ulica će biti presvučena potpuno novim slojem asfalta, a u tom programu, ali verovatno za sledeću godinu, će ostati ulice Đure Jakšića u naselju Prčevac i Revolucionog sindikata u naselju Đerem. Javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta radi i projektnu dokumentaciju, to je vrlo važna stavka, nisu samo radovi, vi ste uglavnom nadzor nad mnogim radovima, šta je sa otvorenim bazenom? Ja obično kažem da mi kao preduzeće naravno stvaramo uslove najprije za investicioni razvoj grada, upravo pripremom planske i projektne dokumentacije, a sa druge strane pratimo te realizaciju tih investicija kada naravno krenu. Što se tiče otvorenog bazena,
naše preduzeće nije radilo taj projekat. Projekat je preko javne nabavke poveren firmi iz Niša. Koliko ja znam, projekat je završen, dobio građevinsku dozvolu i ovih dana se očekuje da se definiše način finansiranja i početak same izgradnje otvorenog bazena. Da li ste zadovoljni realizacijom i dinamikom radova koje su do sada urađeni? Kažem ponovo, zbog korone nas je malo jesu rokovi pomereni, ali da li ste vi zadovoljni samom dinamikom radova koji su evo i u gradu i u selima? Pa ja prvo jesam zadovoljan činjenicom da nisu smanjivana budžetska sredstva koje su odvojene za investicije, što je još jedan znak da naš grad posluje potpuno likvidno i dakle na realnim osnovama, a sa druge strane rokovi jesu malo možda pomereni iz prostog razloga što je za vreme vanrednog stanja su javne nabavke bile stopirane, pa smo tako i mi otprilike podelili ovu investicionu godinu na dva dela. U tom prvom delu smo završili poslove koji su bili započeti pre tog vanrednog stanja, a ja tu u ovom drugom delu godine, tokom jula i nadam se tokom cijele jeseni, završavamo ovaj drugi deo i kako sada stvari stoje, zaista verujem da ćemo ostvariti plan u visokom procentu kao što to je bilo i ranije godine. Grad Pirot, naravno i vi kao preduzeće, čiji je osnivač lokalna samouprava, sarađujete sa Putevima Srbije, sa Koridorima Srbije. Šta je ono što građani Pirota mogu da očekuju naredne godine od kapitalnih investicija i velikih projekata? Pa to već izlazi malo iz okvira, da kažem, poslovanja mog preduzeća. Ono što trenutno vidimo, vidimo sanaciju dakle, ovih 5-6 putnih pravaca koji su ugovoreni sa putevima, odnosno sa koridorima Srbije i to je, kažem, još jedna veoma značajna stavka za nas. Vi znate koji su to putni pravci, sada ne ponavljamo, a sigurno grad Pirot ima niz projekata kako za putnu infrastrukturu, tako i uopšte za razvoj grada koji su spremni za aplikaciju pri ministarstvima, pri kancelariji za javno ulaganje. Ja verujem da će se sa tim postupcima i sa takvim investicijama nastaviti narednih godina. I evo za kraj samo da ne bih ni ja dužila previše, ljudi zovu, pitaju šta je sa putem do sela Pasjač? Projektna dokumentacija za deo putnog pravca prema selima Sinja, Glavi i Pasjač je s naše strane urađena prošle godine. U pitanju je nekih 4 km, dakle s obzirom da je ta deonica znamo dugačka. Ovaj način finansiranja, s obzirom na dužinu deonice i veliku vrednost investicije, za sada je nepoznat, dakle nije ove godine predviđeno, da li će to biti sledeće godine, vidjet ćemo kada budžet za sledeći god dođe na dnevni red, ali ono što je bitno, preduslov u smislu projektne dokumentacije za deo tog putnog pravca postoji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, imali ste priliku da čujete gde su sve to ekipe pirotskih preduzeća koje rade kao izvođači, podizvođači, Kubik Trans, Drumovi AD, tu su i druge manje firme. Verujemo da će Pirot zaista postati, on i sada jeste lep uređen grad, ali je ostalo još posla, tako da verujemo da će ove naredne građevinske sezone i ovi radovi biti završeni. Studio.